20 minuta do 10 pratite jutarnji program televizije Valjevo Plus. O politici više nećemo pričati, pričat ćemo o nekim, ajde da kažemo, lepim stvarima, mada nema baš mnogo lepog da se kaže kada je poljoprivredna proizvodnja u pitanju, kada je voćarstvo u pitanju, ali hajde da budemo optimisti pa da kažemo da je čaša polupuna, ne da je poluprazna. Srđan Stanojević iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Valjevo, naš gost, dobar dan i dobrodošli, Srđane. Dobar dan i hvala. Malo ste se načekali, za to vam se sad ovako javno izvinjavam, ali šta da se radi, takav je živi program. Evo, svi smo se nešto nadali, svi smo očekivali, s obzirom da je bila blaga zima, malo se pojavilo nekih baš zbog viših temperatura, malo patogena, ali svi smo se nadali kako će sve to, bar kada je voćarska proizvodnja, biti onako kako treba, bit će i dobra cena. Pa smo krenuli od višnje, pa se čak kalkulisalo da će biti kilogram višnje 100 dinara, međutim, ne beše tako. Ne beše ništa, ali hajde da krenemo najprije od višnje. Pa jeste, nadali smo se da će se ponoviti bar prošla godina, što se tiče cena nekih da se isprati. Međutim, u nekoj ranijoj priči smo pričali u toj voćarskoj proizvodnji, govorimo kod višegodišnjih zasada, da mi voćari moramo biti zadovoljni. Ako je u 4 godine jedna bude dobra cena i dobar rod. Znači, smatramo da je to ok. Šta je poenta kod višanja, uopšte kod drugih voćnih vrsta, ali krenuli smo od višnje. Opet smo se vratili, nasađeno je, tačno je, nasađeno je dosta, podigli su zasadi, međutim, sve su to smešne. Ali pogledajte kakav je kvalitet bio, upravo smo bili kada je višnje. Ne, kvalitet je bio vrhunski skoro svo vreme. Znači, skoro sve vreme, na kraju ono malo krenule su kiše, to je bio neki period kada je bilo i početak i jagode, i u stvari jagoda je već završavala, i to je bio kvalitet vrhunski, i posle toga je krenulo pad kvaliteta sa nekim vremenskim neprilikama, da kažem, neprilikama sa velikom količinom padavina, ali prosto sve se tu nešto desilo. Desilo se da su nas na carinama, odnosno na granicama, počeli da muče naši susedi sa nekim čekanjem robe, sa slabom. Ali osnovni problem, ne samo kod višnji, nego kod svih voćnih kultura, jeste opet moramo da se vratimo na organizaciju same proizvodnje. Da, udruživanje, zadrugarstvo. Evo sad imali ste priliku, imate priliku sad u Malinama, da su naši hladnjačari ovdje na terenu plaćali više ljudima koji imaju veću površinu, koji imaju više robe. Prosto nije to značajno više, ali 10 do 15 dinara. Pa, znači, na količinu, znate, kada je cena izuzetno niska, onda i to kada se udruže ljudi, kada krenu, znači oni će dobijati, a da ne pričamo dalje gore, vi ste svima zanimljivi kad ste veliki, kad imate veliku, kada imate, oni prosto, ne samo ovde, ne govorim samo otkupljivačima u Srbiji, odnosno konkretno u Valjevskom kraju, naravno, oni su tu samo u jednom lancu, pričamo globalno. Cela poenta priče jeste da morate biti, znači, ne možete vi naše poljoprivrednike u Joševi, u Goloj glavi, da on ima svoju fabriku, njegova je fabrika šljiva, on ne može da pravi banane. Znači, on jednostavno radi ono što ima. Ili, recimo, ne znam, da proizvodi malinu gore u Poćuti, onom delu Brezovica ili gore Lelić i tako dalje. Znači, on radi to što može tamo i to što uspeva. Znači, on prosto, ali to udruživanje, opet kažu, nema naroda, ko će, s kim će. Pa, da vam kažem, jedno po Brezovicama se to lepo radi. I oni su ljudi se prilično složili i na kraju krajeva postali, hajde da kažemo, jedni veći proizvođači. Zajedno istupaju i to je već jedna... Tako je, i tu vidi se već. Tako je, i vidi se već da su oni jedni, ovako što kaže, već zanimljivi, vrlo onako, već mogu da prave neku priču i o ceni i svemu ostalom. Dok ste ti mali, dok ti samo radi svoji 2, 3, 5 tona, 10 tona, ti jednostavno si sam na celom svetu, što bi rekli, gde god mogu, svako će te zgaziti. Prosto ne možeš da nastupaš i shvatam ja ljude. Oni nemaju vremena da proizvode, nemaju vremena da se bave komercijalom, prodajom i tako dalje. Ali svakako da postoji taj način udruživanja, malo poverenja, malo zainteresovanost za sve to. Kako ćete vi na ovoj godini da kažete vašem sinu ili ćeri da ostaje na poljoprivredi? Znači, govorimo o voćarskoj godini. Znači, jednostavno, na ovaj način samo, znači, prosto
taj način i mi radimo puno na tome. Rade i gore, prave te zadruge. Da li je način dobar, nije dobar. Svaki je način da se to krene. Naša opštinska uprava, odnosno konkretno Agrorazvoj, je prepoznao takođe to. I mislim da u saradnji sa nama da imamo neki plan i da probamo to da napravimo stvarno, da to naše voće kao, evo sad pomenuću neke dobre primere iz okoline, čačanska jabuka. U početku je to, svi su smejali se, kakva čačanska jabuka. Međutim, vremenom to izađe na neku, tako isto da izađemo sa tom višnjom. Znači, gledamo višnja. Ko je sve u višnji? Ajmo, idemo. Znači, svi vi koji gajite višnju, idemo u jedan prosto udruženje gde ćemo da napravimo to, idemo zajedno. Znači, imamo zajedno pod nabavke mašine, o tako dalje. Znači, tu more stvari može se poveže. Naravno, sve u saradnji sa Poljoprivrednom stručnom službom, i to jeste naš zadatak i cilj, da to pomognemo i organizaciono, i savjetno, i samom strukom, da napravimo da to valja. I pokazno. Pa i pokazno, svakako. Svakako i pokazno. Jer, shvatamo mi, ljudi ne mogu, nema ih gde da čuju, nema ih gde da vide, nemaju. Znači, jednostavno, mi ne možemo da stignemo svugde. Koliko god pokušavali, znači nas trojica smo, ali ogromna ta teritorijalna površina gde mi stvarno nema šanse da stignemo. Prosto, tako isto i sa stočarstvom, tako isto. I sad i u stočarstvu doće kolega pa će pričati. I tu se spojavljuju neki, čini mi se, neko sunce iznad oblaka i prosto nešto kreće. Tako da probamo tu da napravimo nešto. Ali organizacione stvar je veoma bitna i dobro ste rekli, Agrorazvoj dosta sad i prepoznata je ta priča o udruživanju i naravno, što kaže, zajedno smo jači. To je uvek tako bilo i dakle, samo se time treba povoditi i neće biti problema. Ovo što se tiče udruživanja, mislim da su mladi ljudi nekako više raspoloženi za te priče i to mi je takođe veoma drago. Ali, znate, kad krene godina kako je krenula i kad izađe na šta je izašla, na šta je trebalo da izađe, nije, pa smo imali to, ajde sa višnjom, i nemamo par odličnih proizvođača koji su imali, imaju dobru višnju na našem kraju, koliko ja znam, a vi ćete mi reći da ako grešim, toga nema. Praktično možemo reći da je s obzirom na sve zasade voćne to na nivou statističke greške. Ali zato možemo da popričamo i o malini, i o kupini, i o šljivi. Šljiva rodila fantastično. Ali nema cenu. Da. Malina, loš kvalitet i sami su čak i poljoprivrednici koji, što je teško da priznaju, rekli pa na ovaj kvalitet i ne može cena biti bolja. Kupina je se nešto poboljšala, je došlo lepo vreme, ali sve je to vrlo loše i kad se zauzme čitava situacija, pitaju da kaže upravo sve koga ja svog sina, svoju čerku dostavim. Da. Da radi ono što sam ja započeo. Da, da. Ta malina u početku je bio vrhunski kvalitet, a cena i dalje bila loša. Znači, pokrenuli sa očajnom cenom, a kvalitet je bio pa nezapamćen. Posle toga je opet nevreme, kažem, kiše, loše vreme je izazvalo probleme u malinarstvu i kvalitet je opao. Međutim, ne je baš to bio tako loš kvalitet. I jedno vreme, da, dok su bile non-stop kiše, nisi morao brati prosto, znači, ali generalno i prosečno nije to bilo loše. Opet se vraćamo to. Sele drugari dogovorili se. Znači, prosto ja ne mogu, nemam drugo opravdanje, ne možete na svetskom tržištu. Ja moram stalno se vraćam na tu Francusku koja je velika zemlja, moćna zemlja. Ali proizvođači suve šljive svake godine znaju, prošlih 20-30 godina oni suše isključivo sortu Dažen, da imaju 20 euro centi po kilogramu suve šljive. I na bilo koju cenu oni imaju 20 euro centi i to znaju. Znači, kao sve, vi izađete, naša premijerka i naš predsednik i uopšte generalno svi kad izađu, privrednici, veliki, bankari i tako dalje, oni šta traže u državi? Stabilnu privredu, stabilne odnose, da se zna šta je i kako je. Znači, prosto tako traže i seljak ili naš domaći, kako god hoćete. On u Bukovici... Polazi iz svoje kuće. Tako je, on želi da zna šta će sljedeći 5 godina biti cena. Koja će biti cena? On bi bio prezadovoljan da to zna. Znači, nemoj ove godine mi plaćate, što 100 puta su rekli ove godine za šljivu. 45 dinara, sljedeće godine mi platite 12 dinara. Znači, je li to 25 dinara? 25 dinara je... Ova je cena, sad čisto pričamo. Znači, prosto... Nek to bude stabilno, nek on zna, on će ili moći da se uklopi u tu proizvodnju,
ili neće moći, znači ili će se prosto baviti tom proizvodnjom ili se neće baviti, znači će nešto drugo, ovčarstvo, ne znam, koliko je ta jagnjetina, nacenjena je, najkvalitetnija je, prosto stvarno isto tako i te prasne. Znači prosto da se zna koje je taj neki paritet i koje su to cene koje će biti sljedeći bar 5 godina. Ovako, naš kolega, bivši Draga Dragojlović, otišao u penziju, imao je to jednu mnogo lepu rečenicu. Naš seljak je kao guska u magli. Ide i gače. Ga, ga, niti zna gde ide, ni što ide, ni kako ide. Prosto je takva situacija. Da li je problem u... Tako mu je nametnuto, sigurno. Pa, tako je. Znači, prosto je, oni su domaćini svoje kući, oni znaju da organizuju svoju kuću, ali ne možete organizovati sa imate 10 nepoznatih. Prosto, kako to uradite? Znači, samo nekim udruženjem, nekim vremenom koje mora odvojiti na neku organizacione stvari, nažalost, prosto je takvo vreme, svi moraju da radimo na tome sve od države, preko nas, do njih, znači prosto da to sve bude jedan kompaktnat, znači jedno, ja stalno pominjem i taj Chile, znači oni su, ali država se nije izmakla. Znači država je ta koja kupuje, država je ta koja garantuje, država je ta koja na kraju i ubira prihod glavni. I ne ubira, može niko da kaže da će neki izvoznik, privatnik da ubira prihod od maline. Pobogu, brate, pa šta radi ta država? Pa ona valjda treba da ubira prihod, znači prosto građani ulažu, građani treba od toga da imaju koristi. A ne da ima tamo neki, nemam ja ništa protiv privatnog sektora, imam posla. Znači, ali prosto se zna tu neki, a ne ovako, ovako, ne znam prosto kuda će to da vodi. Ova godina je stvarno i mi smo, naravno, u poljoprivrednoj stručnoj službi revoltirani i naravno i poljoprivrednici i svi smo na nekoj granici izdržljivosti jer ulažemo, radimo, znači trudimo se da napravimo zasad, da napravimo sve, da podignemo površine i onda dođemo do toga da i posle dođe neko da vam psuje majku i kaže ti si me nagovorio ovo da sadim. Na kraju krajeva ne kažu tako, naš narod je dobar i šta će, mislim, više onako ćuti i gleda. Ali prosto na kraju krajeva bi imali pravo na neki način da kažu, jer slušaj, ja tebe poslušam, a ti vidi ovo šta je. Znaš, prosto je to problem i mi smo u problemu i generalno. I na kraju krajeva samo je država u problemu. Kad sve podvučemo i stavimo, znači samo je država ta koja gubi. Od mladog poljoprivrednika, od zainteresovanosti. Jer ako nemate jaku poljoprivredu, vi nemate jaku državu. I ne gubi samo država, gube i poljoprivrednici. Naravno, naravno, naravno. Ono što je, ajde da samo u nekoliko rečenica, ono što volimo i vi i ja, to je lepo grožđe i naravno šta iz tog grožđa izađe. Prošla godina će biti upamćena kao vrhunska godina i po kvalitetu grožđa svakako i dakle i po kvalitetu vina. Evo, vinari su se malo sada obradovali ovim lepim danima, ali da li imaju razloga za radost? Šta možemo reći za ovu godinu koja, bar kad je vino, kad je vinogradarstvo u pitanju, koja nam zapravo sad stiže? Jako specifična godina. I sa mnogo padavina koje naše grožđe ne voli, odnosno prosto mi vinogradari ne volimo tolike padavine. Situacija je takva, obradovat će se ovom lepom vremenu svi oni koji su imali sačuvali svoje grožđe. Mnogo njih nije sačuvalo. Znači prosto je uzeo danak plamenjača, pepelnica i druge bolesti, trulež pre svega. I jednostavno su ljudi poprskali, radili sve, ali prosto nisu mogli da zaštite jer je padavine su bile svaki dan, sunce i kiša. Samo da kažem, ovo što ljudi gledaju, to su snimci od prošle godine. Da, to su snimci, ima ovih zasada i ove godine, znači ovakvih. Ali velika većina, nažalost, je jako lošem stanju i prosto bojim se da da neće imati šta ni da beru u kvalitetu ovi što je opstalo, gde smo uspjeli nekim, što kaže, trudom i radom, da ova godina je bila za vredne ljude. A ko hoće da radi vinograd, nek sadi. To je uvek bitna stara poslovica. Znači, ove godine nije moglo paušalno da se radi vinograd. Znači, mora da se radi u punoj, što kaže agrotehnici. I ko je to uspeo, znači, imaće da se odmah, što kaže, ogradimo ukoliko potraje ovo lepo vreme, a nadamo se da hoće. Uspećemo da napravimo i taj odnos harmonije šećera i vina i mislim da će vina na kraju krajeva ispasti dobra, ali ukoliko nas posluži to vreme, prosto sad više nije problem kiselina, sad nam je problem šećer, odnosno da dostignemo taj optimalni trenutak branja, odnosno šećer da nam dođe na 23-4 kod crvenih
sorti, odnosno kod crnog rođa i da nam dođe ovaj kod belih jedno 21, 22, pa i malo više ako bi uspeli, pa da prosto napravimo i te neke, a inače kiseline su odlične ove godine i bit će to, ukoliko dohvatimo taj sklad, znači imaćemo i ove godine na solidno vino, tamo gde je ostalo grođe, tamo gde nije ostalo... Na kraju, ako ništa, bit će za kupažu. Pa hoće, biće. Pa biće vina ove godine, nije to ovaj, sporno. Žao mi je zbog nekih ovaj, naših drugara, vinogradara. Ova godina, ljudi se malo opuste. Opuste se, misle jedna, dve lepe i posle toga, ah pa, to će svake godine. Neće, ovaj, prosto, baš to što ste rekli, ko želi da radi, vinograd sadi, znači nema zezanja. Nema zezanja. Dobro ste narekli i vi. Srđan Stanolević iz Poljoprivredne savjetovne stručne službe, zadužen za voćarstvo sa još dvojicom svojih kolega u ovoj službi i gost jutarnjeg programa. Mislim da smo apsolvirali dobro ovu priču, bar kad je voćarska proizvodnja u pitanju. Imaće o tome još da se govori. Svakako,